ću brzo da navedem svoja tri para, pa neću oduzimati previše vremena, ali pre toga, pošto sam više puta pomenuta, hoću da kažem, evo i tokom ovakvih navođenja vide se koliko su ovde iskusni igrači, veliki reality igrači, a i neki veliki prijatelji ovde, jel, dobronamerni, i koliko nas prate i koliko vide bilo šta. Samo da kažem kratko za sebe, evo i Ša i Miljan su onako baš realno mene prokomentarisali. Prvo, sedim ovde cijelo jutro. Pre čitanja pisma... Sačekaj. Pre čitanja pisma sam se naslonila. Znači, mogu se naslonim na koga hoću. Evo, Sofija, nećete prekidati. Pa prekidate stalno, jer hoćete stalno da prekidate. Dobro, izvini. Pošto, jel tražiš realno da te komentari? Pa mogu da prvo da kažem šta imam, pa onda. Nisi ni čuo šta imam da kažem. Ali nisi čuo šta imam da kažem. Pa rekla si realno. Pričate non stop. Realno si rekla. Evo ovako, daću sebi za pravo... Samo sekund, Miljan, izvini. Daću sebi za pravo da, evo, kažem, pošto kažeš da ne komentarišemo realno. Ne komentarišemo. Donekle si u pravo da ne komentarišemo realno, zato što možda štedim nekoga. Evo, štedim neke osobe sa kojima sam možda ovako cool, pa ne želim da iznesem onako pravo mišljenje. Drugo da tako kažem. Ali, okej, ali pošto, izvini sekund, ali pošto ti se prema meni opodiš cool, iz tog razloga te štedim, ali evo, obećavam, kao što sam rekao, od ponedeljka. Rekao sam, sutra sebi dajem ono luft, onako nedeljica, da odmori malo. Sve to. Od ponedeljka te komentarišem najrealnije, pošto si to tražila. Što ne? Tako da... Ja i vas. Ja i vas, posle tri meseca konačno. Ne, ne, naravno. Ne verujem. Nemojte da mislite da neću moći. Ne, ne, naravno. Tako treba. Evo Mića konkretno. Ne, ne. Je ustao čovjek... Ne, ali čekaj, Ša, ja sam ustala. Pa krenuo sam da pričam. Nisam prokomentarišem. Znači, jednu rečenicu. Idemo dijalog. Idemo dijalog. Za svaki moj postupak loš, za sve loše što budem radio, slobodno me komentarišite na način na koji trebate da me komentarišete, kao što ste tokom prethodnih sezona. Ja jesam se ljutio, naravno da se jesam ljutio, ali sam skapirao da za sve što sam uradio, da sam bio sam kriv za svoje postupke. Sad kad sam došao sebi, imam pravo da gledam šta druge. Čekaj sekund, ljubite vrat, samo da dođem. Dajem sebi za pravo da komentarišem druge dok ja ne napravim. Napravim neku sranju, kad napravim, ako napravim, slobodno po nogama. Neću se ljutiti, saslušat ću vas ako sam kriv. Tako da, od danas, tačnije, od ponedeljka, komentarišem realno, tražila si, dobit ćeš to. Hvala, doviđenja pred. Naravno, naravno. Evo, koliko ne diram nerv, jer na moju jednu rečenicu skaču. Dakle, da je neko realan, primetio bi da sam se i tekako žrtvovala, i tekako sam se žrtvovala za ovaj zadatak, jer se danima, zbog Saleta, nisam šminkala, da ne bi oduzimala sat vremena da stoji kao čirak pored mene, da ne bi skidala šminku, smanjila maksimalno pušenje, idemo na ulogu žrtve. To ko je dobro namiran, evo i to da je Sale realan. I to je dokaz Sale da je video i tekako pogodne ruke. Inače, naši dragi gledalci, vrlo je neobično da u ovakvim štrokavim uslovima perete ruke kad idete u toalet ili pravite hranu. Zamislite čuda velikoga. Da, pa da, evo dokaz da se pale na prvu moju rečenicu. Vi mi ništa ne postižate, niti ćete ne budete u vau nešto u narodu, u vau mediji, napali sotnju unu, niti ćete da budete niži od nje. Bićete isti. I love you, volim vas sve, bravo, tako je narode. Sinoć je narod pokazao ko je izvrhan. Tako je zvezda, tako je zvezda. Ne znam što ste skoro skači. Sinoć je narod pokazao ko je zvezda, ko je zvezda. Tako. A vratili smo se...